Treba da porazgovaramo nečemu. Ok, ali požuri. Nemam ceo dan, vreme je novac. Ok, pazi, istraživanja pokazuju da si ti najkorumpiranija država u Evropi. I došao sam tu da proverim, jer ne želimo ovo. O ne, u čemu je problem? U čemu je problem? Ok, ti nikad nisi čuo za ništa. Zaboravi na istraživanje. Gospodine, ovo je prokleta korupcija, a vi opet to radite. O ne, vidim da nisam čovek za novac. Šta vi hoćete? Devojku, auto, filu, šta vi hoćete? Vidimo se na sudu. Italijan, htio bi s tobom da popričam u vezi istraživanja. O ne, šta ti hoćeš? Šta bre?